cô quỷ khiếu để em bắt tay mưa nhá Sto tu benissimo, radio. Vuoi tu polis? Polis? Io, mamma. Io! Video! A isto ko prošlog klipu moraš da uzmeš Instagrama neke ribe, pošto znam a ti prošlog. Joooo! Može Instagram, naš kanal. Naš kanal, može Instagram. Čau. E, ali da brate, ja hoću. Popričaj moročino glupa šta čao. Rekao sam čao, imaš uši. Au, au, au. Jeboti ma, koji me jebim ti ma. Daj mi Instagram. Ne može Instagram jedan. Ne može. Kad prisneš šta mač. Skipaj bre, nosi bre. Bržiš bre u pičku materu od mene. Ne mogu, ne interest, not interested bro, not interested. Šta mi je s kamerom jebote su. Ja odim jutan. Sve čujem preko ovog, ti me čuješ? Ti mene naš jebat. A ne imam živaca i nećem te. Živaca, nije živaca. Aj daj Instagram, boga ti, neće ne zaprat, sam daj mi Instagram. Živaca. Reci Instagram koji ne koristiš, molim te, samo bilo šta mi lupi. Reci kao da smo dali Instagram, aj molim te. Nešto lup bez veze. Reci, jebim ti m***. Šta zabago, dro? Jebem ti cicu piču. Stefane, popravi kameru. Karlo. Šta se ti ovo? Razniću kuću, ne daš li mi Instagram, pa ti vidi. Ajde, evo ti. Hvala. Ajde, vidimo šta je to ispod. Ajde, sad ćete zaprati lagano, lagano. Ja, jeste morali te ne ponovniti? Ali imam pitanje. Samo da ukutamo, sačekaj. E, stani, koliko imaš godina ti? Ja. Da. Pa, imam 16, zašto? Ovo, nemoj gledat chat, znači chat nemoj gledat. Slušaj, da li bi radije da ti jebe debeli cigan ili crnac s Downovim sindromom? Šta bi ti pre? Pa, pitam ja vas. Da ga jebem ili o mene da jebem? Pa ti njega, mislim vi njega. Fuj, onda je sve jedno. Onda sve jedno! Karlo, ćeš ti da uzmeš Instagram? Ćao. Ćao. Alo. Šta ima? Šta ima? Pa što šute, Boraz? Dobra, imam ideju. Ne. Ajde, znači jedan od vas. Opa. Play ovde i da se pravi da je nem. I ja onda da pišem kao u chatu. Ćao. Ćao. Ajde. Pa on je nem, mi nismo nem. Ne nego ono previše bijelo. Nikolina, Kristina. Ja sam Dragan, bro. Požuri. I Dragane, Dragane. A čekaj, kako ti sada osjećaš da ne možeš da izgovoriš, ili? Ili samo ne može glas da izađe? Očekujem da vidim šta će desiti. Ona zajebava svo vreme. Ili plače. Da? Za smeje. Sad ćemo nam što vratimo, ovo je samo bio ovaj program, pošto je bilo malo greška. Ćao. Vidimo se, čao! Čao! Čekaj. Šta? Treći put častiš. Ja imam dečka, ne mogu. Ja nemam Instagram. Ne bi da dajem broj tako lako. Snap. Imaš peru. Ne znam, nijem što vidim. Korisni konjski mast. No dobro, šta? Ej, se pape go.
Ko se to čuje? Moj glas. Pa tvoji glasovi su postali i naši glasovi. Mislim da on nema pristup da sta tu. Ti koje za madam? Mislim Instagram. Kucaj, ajde. Šta? Pa ne vidim. Šta šalješ? Ajde, šaljem. Pa šalji, ajde. Ćao. Ćao. Dobio sam Instagram, ništa nisam rekao. Ja. Aj ti Jovane malo nabij. Misliš? Cenim. Gledaj sad, ja najbrže uzimam Instagram. 3 sata kasnije. Gde su žene? Isti koji ovi traži. Deši mate. Deši je to. Au, nemoj ti da radiš. U kazu 2 minuta ide sad u čočak. Momentalnim postupkom. Druže, nemoj sad da ti dovedem moj gang. Nemoj sad da izvodim kurac. Ćao. Ćao. Sorry, jao brate, šta radite? Evo upao sam u depresiju, iskreno, ne znam kako ću se izvući iz ovoga. Dobra, ali imam jednu ideju. Koju? Možda da mi date Instagram? Ne, čiji hoćeš? Hoću tvoj. Moj? Da. Dobro. Ajde da ti bude bolje. Jo, brate, to je lep dan zapravo. Misliš noć? Ko mene je dan. Gde si ti? U Borči. Vidi ko nas dan, isto. Eto vidi. Ja sam i blizu, može li lepše? Znaš na koga me posjećaš? Ajde izađi iz ćoška. Čekaj, dobro, ne posjećaš me, nema veze. Znaš onaj što glumi u Južnom vetru, onaj, Maraš ga zove. Ne. Kore, ne znaš. Tebi liči na njega, da si... Nisi gledala Južni vetar, a? Zlaže te, brate, pa ja li sam muško. To ću menjam. Ozbiljno? Što mi onda nisi dao na Instagram? Šalim se, meni je dovoljan Instagram od... Od Maline. Jesi zoveš Malina? Da. Drago mi je Malina, ja sam Dragan. Ja sam Zoran. Mi imamo drugaricu... Ma slušaj, nemamo drugaricu sad. Hoćeš... Živka, Karla ili Stefana? Nikog. Kako bre nikog? Da ne kažem... Živko, ajde dođi vamo, bret. Dobar. A da vidimo Stefana. Šta je? Da još Sharma mora naći. Sharmo, ti si jedini koji nije uzu Instagram. Koju foru ćemo ti uzmemo Insta? Češ sam da probaš ili? Udarat će glavom, druže, uzit, pa možda će. To pripostavljam za te kažem. Dobro večer. Kako ste? Pste. Si to. Šta? Kako si rekao? A, super. A ti kako si? Evo... Odlično, bio bi bolje da dobijem neki Instagram, ali... Morat! Jebala te, što šta god da piješ, napijem ti ga u dup! Baš si lepa. Sad ti njemu ostavi Instagram da se ne bi bacio sa neke terase, kapiraš? Ne, ja mi ne koristim. No, ja će to ne koristim. Života mi. A dobro, nisam ja druga... pričao s tobom, nego sa... E, drugarice, pored, otkud ti? To si se naljutila. Živko, još 2 minuta ti je ostalo. A druže, vi niste imali ograničeno vreme, nabijem vas na kurac. Pa nismo, zašto nam nije trebalo 3 godine. Evo ga 3, sad ostavit ćemo ti još jednu ribu da probaš da uzmeš, ako ne, onda si prop. Znam šta ću. Onda ti bacaš jaja na glavu. Ne. Ma nemoj lagati, ja vidim da me lažu. Pa što si čuto? Šta je riš, ti se vreko, oni samo nešto pričali. Kao, najbolji, ajde. Alo! Se bavi čim preko leda. Miše ti bude kako treba. Baš me brika da vas neko gleda. Možda ja te prosim. Zvone rakiju! Hvala, gospodine.